uma transição. Poate vorte bătaie. Capă contra, gata contra. De sală. To se što se vratili naši odbranu. Sva sreća. Mladi Lakić požrtvovao. A malo je dule ljuta Nikola, mislim. Da, lepo. Šutni je već. Laki, brate, pa ne, te dva put za redan, ne.
Je to cijeno da dva puta, brate. Šta kaže? Ja rekao, ja potpisno kaže i ok, ja sam naravno da sam ti. Kaže, nisam. A, oh, lucky. Pazi, oni naprave kontru. Bez ikakve kontre, brate. Zato ovaj kad uhvati opazi, da nekada iskog bacio u klavu. Ne da da kontra napade, nego da postoje lepo napade. Šali se vas, ne? Bolje po poziciju je napade nego kontra napade. Sada idemo uz vodice, nabodi ga, nabodi ga. Mamo mu njegovu. Pa ja ću da ga čuvam, brate. Bila teška obrana, jako obrana je bila, pronaći sve koje ću. Poruki ne vidim. Poruki ne gledam, samo sad stavim. Ajde, vedi, ajde, ne znam, tobi, ajde. Beđu ruku, ajde, preko svih, brate. Nije bice njemu. Tako je, bri. To je taj mladi Todorović. Bri, on ima za ovu utakmicu, brate. Brate, on ima 20 pena. E, to je još u plus. To je tiše cele ekipe, brate, da. Trojka, trojka, trojka! Opa! Todi, Todi! Još, još, još! Ne. Aha. Mladi Krsmanović ulazi. Ja rekao ti, nisam još sad vam kažem, nisam, ja sam imao skrivene namere. Skrivene? A skrivene nisu... Čutim. Otkrila. Pecaleta. Već, da mi se ovo sve vrati. Znači kažem, dosta si ti sve došlo. To, e, to. Kad smo prvi play, radi ovaj koraća. Mi se bih koliko mislim na namere. Idemo, mali džan. Ja sam malo vijetno. Da, mislim na namere, mi vidi. Ne, mislim, ja i pleš opet vaspitan, znaš. Kao. Jevo se sad, da ti se upozor. Meni kad nam kaže, ušao mi je, brate, ja bih rekao. Jevo se, da ja, da sad. Mislim će da tikat. A, pa dobro, žensko, kad je uđe, brate, isto može da časti, brate, nije pao. Diži! Ide! Bravo, Stevo. Diži, brate, odskuru. Ima i on isto. To Steva dao, a? Ko je to dao? Steva? Uk, sad ti majke ti. Sad ti 11.03. A ima sterling u pola 12. Pola 1. Sa onom sada kreće se s mama majke. Krsma! Evo kazna! Uuu, čine. Nisam snimio. Nisam često, nije mi bodi do... Aj, dugo, da se taj malo treba. Zato moram ruku. Ali, krsmi ti, kada će vidiš te ide? Ha? Krsmi, sam je te rekao, kada će vidiš? Šta? Kaže, jel tako, dosta si video. Sad se ga najemo. Dosta se rebuo. Sad ću ga vidjeti da se dosta sam, ja sam mislio namere. Ne, to nema tako. A ti si nešto pozvonim kao pa ono kao... Kad jesam ono kao... Ti zelo mi da što mi je, znači. A znači, znači ga neki. Zašto si zelo? E, tako to. To. Lucky vuče kontra. Šuti trojku, Laki. Šuti trojku, Laki. Bodiro ga. A samo su svi stoje, kad neko ide, oni svi stoje, brate. Boli te kurac, brate, šutni. Kaj znači?
Tiši su ti bile namere. Tiši su ti bile namere. Ide! Ona bodi ga, mamicu. Više me trojku, brate. Kapriš i Milanović. To je 11-13. Vidio je ovo, možda više potrebno.